Kako protiče ova letnja turistička sezona i šta očekivati kada su u pitanju odmori, a u avgustu šta možemo da očekujemo, zatim šta u septembru možemo da očekujemo, sve ćemo to čuti od Aleksandra Seničića, direktora Jute, koji nam se u jutarnji program uživo uključuje putem Vibera. Dobro jutro, hvala što se uključujete u jutarnji program. Dobro jutro. Pa evo odmah da vas pitamo kakva je situacija na graničnom prelazu Evzoni i kolika su zadržavanja na Preševu. Da krenemo sa tim informacijama. U ovom trenutku zadržavanja na granicama su uobičajena za ovaj deo godine, dakle negde u toku dana između 45 minuta i sat i po vremena, sve zavisi od trenutka u toku dana. Preporuka svima je naravno koji to mogu da dođu u toku noći, dakle kada su daleko manje gužve. Imali smo proteklih dana pad sistema na Evzoniju, gužve su bile jako velike i čekalo se nešto više od 2 sata, ali sada je to zanalo i nadamo se da će ostatak sezone protići ovako kako sada teče. Uvijek se brinemo i što se tiče požara u Grčkoj, skoro svake godine ima tih problema. Da li su neki delovi Grčke posebno ugroženi ovog leta? U ovom trenutku kad govorimo o požarima, požari ima na ostrvima, dakle u predelima gde je ruralno područje, gde nema uticaja na boravak turista. I to je ono što je najvažnije u ovom trenutku. Dakle, niko u ovom trenutku nije ugrožen. Naravno, prati se situacija, leto je, znamo da požar ima na celom Mediteranu, najčešće u tim šumovitim predelima. Kažem, za sada svi naši turisti i u Grčkoj i na drugim destinacijama su potpuno bezbedni. Svakako svi oni koji se nađu u takvoj situaciji moraju da prate instrukcije koje dobijaju od lokalnog štaba civilne zaštite i da se prema tome ponašaju. Kada su u pitanju elementarne nepogode, na koji način naši turisti treba da reaguju? Kome da se obrate? To nije naomet još jednom ponoviti. Tako je, upravo ste. Dakle, pominjamo već godinama unazad da je uvek dobro kada putujemo u inostranstvo da u sebi imamo telefon naše konzularnih predstavništva ili ambasade u toj zemlji. Dakle, oni koji putuju preko turističkih agencija treba da se obrate svom predstavniku, od koga će dobiti sve one podatke koji su bitni za ponašanje u nekim nepredviđenim situacijama. Oni koji dolaze i putuju sami, dakle pravi kontakt jeste konzularno predstavništvo naše države u toj zemlji, odakle mogu da dobiju sve informacije koje su vezane za taj momenat. Ono što je važno da kažemo, kao što sam malo pre rekao, najvažnije od svega da se prate uputstva lokalnog štaba civilne zaštite i da se prema njima i ponašamo. Važno je na put da krenemo sa putnim osiguranjem, osiguranjem na putu. Da li naši građani u dovoljnoj meri koriste ovaj vid osiguranja i uplaćuju pre nego što krenu na put? Mi već godinama unazad pričamo o tome, edukujemo putnike. Dakle, jako je važno da svaki putnik koji krene na put, bilo u koju stranu zemlju, ima sa sobom polisu putnog zdravstvenog osiguranja. Godinom unazad taj procenat raste. Mi se sada nalazimo negde na oko 80-85% oni koji su to razumeli i koji uplaćaju putno zdravstveno osiguranje, ali svakako to može da spreči jako velike troškove do kojih može da dođe dio u situacijama kada se razbolimo. Naravno, niko od nas to ne može da predvidi i ne treba uopšte ulaziti u tu vrstu rizika za jedan relativno mali iznos koliko košta polisa osiguranja. Dakle, neophodno je da imate polisu osiguranja u sebe. Kažem, i ove godine smo imali slučajeve gde su se dešavali neke situacije koje su potpuno nepredviđene, a koje su prouzrokovale ogromne troškove. Dakle, treba u sebi imati polisu osiguranja. Mogu da kažem da smo ovog trenutka zadovoljni sa procentom, ali da dok god ne budu svi putnici koji putuju u inostranstvo imali polise, dešavat će nam se situacije koje su vrlo neprijatne i za putnike, ali i za nas koji pokušavamo da im pomognemo. Imali smo i takve situacije, nažalost, da su građani pokradeni kada odu na letovanje. Dešavalo se. I da li je važno baš upravo zbog toga imati kopiju pasoša? I zašto? Ono što je najvažnije da kažemo, da se te stvari dešavaju kao što se dešavaju kod nas, da se dešava naravno u inostranstvu, gde god je puno turista, uvek ima i oni koji žele da tu situaciju iskoriste. Pominjemo već odavno da kada putujete kolima, prvo ne ostavljate auto bez nadzora, pogotovo koliko njemu ima stvari, da se ne ostavljaju pasoši, novac i sve ostale dragocenosti zajedno, jer u tom slučaju ćete ostati bez svega i to su nažalost situacije koje se dešavaju. Pogotovo to može da se desi kod velikih plaža, dakle na parkicima velikih plaža, velikih tržnih centara, nekih samoposluga gde ljudi često dolaze da bi obavili kupovinu na dolasku na more. Znači, preporuka je da uvijek neko ostane u kolima, obzirom da kako ova tehnologija napreduje, tako i lopovi sa svojim načinima kako obijaju automobile napreduju. Sa druge strane, dobro je da imamo kopije pasoša, kopije lične karate ili makar slike u svom telefonu koji je uz nas, da bismo na lakši način u konzularnom predstavništvu, ukoliko dođe do takve situacije, dobili dokument sa kojim možemo da nastavimo putovanje. Dakle, važno je da imamo u sebe svu tu dokumentaciju, da imamo telefon konzularnog predstavništva i ono što ćemo uvek preporučiti kada se stigne od destinacije, da se potraže setovi kojih ima u hotelima najčešće i koji koštaju između 1 i 2 € dnevno, dakle da se sve dragocenosti, višak novca i sve ono što je nam je važno ostavi u sefovima i da se ne nosi sa sobom sve vreme tokom boravka na destinaciji. Da vas pitamo još i da li imate preporuku gde putovati u avgustu, septembru, odnosno da li možemo da očekujemo neke popuste što se tiče aranžmana za ove zemlje gde se najviše putuje u avgustu ili možda tek u septembru. Šta je vaša preporuka? Preporuka je naravno da se prati situacija. Dakle, još uvek u avgustu neće biti značajnih popusta. To je još uvek, da kažemo, centralna sezona, negde do 20. do 25. avgusta. Iza toga mogu da se očekuju značajni popusti i kad je reč o Grčkoj, i kad je reč o Turskoj, Egiptu, Tunisu, Španiji, Italiji. Dakle, bit će svakako popusta. Ono što će biti svakako najpovoljnije to jesu apartmani u Grčkoj u septembru mesecu gde možemo očekivati aranžmane i ne skuplje od 100–120 € za 10 dana boravka u apartmanima i sa prevozom autobusom, ali svakako za sve one koji još uvek nisu odlučili da to biće velika ponuda svih ovih destinacija. Sa početkom septembra sigurno se i cene značajno spuštaju, dakle mesta ima još uvek i to je ono što je najvažnije, čini mi se, za one koji još uvek nisu rešili gde će na svoj odmor. Hvala najlepše na svim informacijama. Hvala vam.